Prema zvaničnim podacima, u ovom trenutku kvalitet vazduha u Beogradu je prihvatljiv. Gost Hronike je zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I evo, vi izađete s konkretnim merama i mi dobijemo informaciju, čovač uljak pokazuje da je kvalitet vazduha prihvatljiv. Danas je prihvatljiv. Pa dobro, danas je prihvatljiv, vidjet ćemo kako će biti narednih dana. Šalu na stranu. Beograd je danas objavio 43 mere koje će u narednih nekoliko godina pomoći prestonici da prodiše. Istina, Beograd prvi izlazi sa konkretnim merama, ali mi praktično od početka godine već pričamo o zagađenju. Pa u pravu ste kada kažete da Beograd prvi izlazi sa konkretnim merama. Ja sam ponosan na to što je Beograd prvi grad u regionu koji izašao sa konkretnim merama kako da se smanji zagađenje. Niste u pravu kada kažete da se o tome priča samo od početka godine. Ja sam ovdje donao na poklon jedan novinski članak iz 1969. Meni poklon. Da, da, vama poklon. Hvala. Poklonu su zubu ne gleda, ali dobro. Pokazat ću i našim gledalcima. Ovo je novinski članak iz 1969. godine, decembra 1969. godine, gde piše na ulicu sa gas maskom, kaže, stručnjaci upozoravaju na otrov u vazduhu, građani osjećaju plućima, ali nema akcije. To znači da se u ovom gradu o aerozagađenju priča već 50 godina. Ali nije toliko aktivno neko vreme. Jeste, kako nije. Pošto je priča već 50 godina, Beograd je pripremio petogodišnji plan kako će smanjiti aerozagađenje. U taj plan je i 7 oblasti. To su različite oblasti. Prva oblast je saobraćena, druga oblast je energetska, oblast energetske efikasnosti. Treća oblast je set mera koje se odnose na zeleni Beograd. Četvrta oblast je odnose se na industriju, kako će industrija biti koncentrisana u privrednim zonama. Peta oblast je komunalna higijena i šesta oblast je obaveštavanje građana i pojačani monitoring. Ove mere ćemo sprovesti u 5 godina. Za ove mere će biti potrošeno 6,5 milijardi evra. To je zaista ozbiljan iznos. To je petogodišnji budžet Beograda, ali s obzirom da sva sredstva ne obezbeđuje samo Beograd, već i Republika Srbija i privatni partneri, u tom smislu za 5 godina će Beograd biti u redu onih gradova u Evropi koji neće imati problem sa aerozagađenjem. Ja sam ponosan zbog toga. E sad, kada pričamo o 5 godina, to jeste neki vremenski period. Ali ako sam ja dobro razumela, iz predloženih mera postoje neke koje će praktično biti preduzete koliko u najskorijem vremenskom roku. Je li tako? Šta je ono što može odmah da se uradi? Pa, većina ovih mera moći će odmah da se sprovede. Naše prve mere odnose se na set iz saobraćaja. Ono što ja mogu da vam kažem, ako me pitate u jednoj rečenici šta znače te mere, Beograd više neće kupiti ni jedno dizel vozilo. U budući će Beograd kupovati samo vozila na komprimovani prirodni gaz, na hibridna vozila i električna vozila. A kada? Mi smo, kao što znate, u Beogradu ima 740.000 vozila, od čega 540.000 automobila, skoro 90.000 automobila više nego pre 6 godina. Danas je na ulici Beograda izašlo 657 autobusa, 129 tramvaja, 80 trolejbusa i 5 elektroautobusa. Prošle godine smo kupili 244 autobusa sa Euro 6 motorima. To su najnoviji motori u skladu sa regulativom Evropske unije koji zaista emituju malo zagađenje i zamenili autobuse koji su bili Euro 3, a neki čak i Euro 2. Ove godine smo planirali da kupimo još 100 zglobnih autobusa i 40 trolejbusa. Posle onoga što se desilo poslednjih nedelja, promenili smo odluku i doneli smo odluku da kupimo najmanje 200 autobusa koji će ići na prirodni gas. To znači da će Beograd u narednih godinu dana dobiti 200 autobusa koji idu na gas, a naredne 4 godine ćemo kupovati svake godine po 80 autobusa, što znači još 320 autobusa, da bi za 5 godina Beograd imao 520 autobusa koji idu na gas, što znači da za 7 godina u Beogradu više neće biti ni jednog autobusa koji ide na dizel i time ćemo dati značajan doprinos smanjenju zagađenja. Pored toga će ostala gradska preduzeća uložiti 34 miliona evra u narednih 5 godina kako bismo kupili nova vozila koja će ići na gas i na taj način ćemo dati značajan doprinos smanjenju zagađenja. Naravno, najznačajnije mere za smanjenje zagađenja su izgradnje metroa, izgradnja Beogradske železnice, odnosno BG voza. Ali moram samo na sekundu vas prekinem. Pomenuli ste kotlarnice. Beograd ima 300.000 kotlarnica. Da li će ti ljudi dobiti neki podsticaj? Hoće. Hoće. Hoće i to je veoma važno. U pravu ste kada kažete
mislite da Beograd ima skoro 300. To su samo 300.000 individualnih kotlarnica koje su u odžačarskom sistemu. Ima više, ima oni koji nisu u tom sistemu, ali hajde da se zadržimo na tome. Mi smo obezbedili 35 miliona evra za gašanje kotlarnica koje su u javnim preduzećima, pri državnim institucijama. To je ono što će raditi grad. Pored toga, tražili smo od Vlade Republike Srbije da se promeni zakon i da se tamo gde postoji izgrađen toplovodni sistem ili gasni sistem, da se postoji obaveza priključenja ili na gas ili naravno na centralno grejanje. Kako bismo građanima koji to nisu još uvek u prilici da urade pomogli, smanjit će se participacija, bit će dozvoljeno da se plati na više godina, a zajedno sa vladom kreirat ćemo program subvencija kako bi građani mogli da bez naknade se priključe na naravno gasnu mrežu ili na toplovodnu mrežu. Izgradit ćemo u narednih 5 godina, to je također jedna od mera, 306 km toplovodne mreže i 250 km gasne mreže. Ono što takođe znate, vi znate da je počela izgradnja toplodalekovoda Beograd, odnosno Obrenovac-Beograd. Sva topla voda iz termoelektrane Nikola Tesla, a inače vrednost tog projekta je 193 miliona evra i radimo ga zajedno s vladom, da nije vlade ne bi bilo moguće. Ići će sada u grejanje, što znači da se više neće prosipati u Savu, kao što se to dešavalo ranije, zbog čega je Sava 3 stepena toplije posle Obrenovca nego pre Obrenovca. Takođe radimo i uštedit ćemo 40 miliona evra samo na kupovini gasa koristeći tu toplu vodu. Radimo u toplodalekovodu Konjarnik Beograd, koji će sav metan gas sa deponije Vinča takođe ćemo koristiti za grejanje, smanjiti zbog toga kupovinu gasa za oko 2 miliona evra. Ono što želim da kažem, mi ćemo stimulisati kao grad Beograd izgradnju energetski efikasnih zgrada i zgrada sa zelenim krovovima. Mi smo pripremili, donećemo odluku u kojima ćemo smanjiti doprinos za građevinsko zemljište za one koji budu gradili nove zgrade koje su energetski efikasne, koje budu imali zelene krovove. A krajem godine, pošto se poreska politika utvrđuje do 30. novembra, pripremit ćemo olakšicu, odnosno plaćanje poreza, znači dodatne popuste o plaćanju poreza za one vlasnike zgrada i kuća koji budu napravili zelene krovove na svojim zgradama i to će biti dodatne mere koje grad Beograd priprema kako bi se smanjilo aerozagađenje. Ono što s čime sam posebno ponosan, i to zaista mogu sa ponosom da kažem, u narednih 5 godina zasadit ćemo 1 milion stabala. Ima li mesta u Beogradu? Nema. Ima li? Nema. Nema u ovom trenutku. A kako znate što ću da vas pitam? A nema, zato što znam jednostavno da o tome se vodi polemika u javnosti. A kako ćete onda da zasadite? Gde ćete? Naravno da ćemo obezbediti nova mesta za sadnju. U ovom trenutku nema mesta za 1 milion stabala, ali ima mesta za nekoliko stotina hiljada stabala i treba da počnemo sa sadnjom. Videli ste večeras, recimo, počeli smo da sadimo 17 stabala u Karađorđevoj. Prvi put će biti napravljen drvored u Karađorđevoj, od kad Karađorđeva postoji. To je početak i te akcije i to je veoma važno. Pored toga, uradit ćemo oko 50 km zelenih zidova. Kako ti zeleni zidovi izgledaju, možete da vidite na bulevaru Mihajla Pupina kad prođete pored Ušća pa idete prema opštini Novi Beograd. Možete da vidite i pored sajma. Evo upravo vidite kako se gradi. I možda vidite i pored sajma kad prolazite bulevarom Živojina Mišića. 50 km zelenih zidova dodatno će pomoći da se smanji aerozagađenje. Izgradit ćemo oko 100 km biciklističkih staza. Skoro 200 parkinga za bicikle uložit ćemo tu takođe 1.400.000 evra. Da ne pričamo o tome da je veoma važno da se bolje peru ulice. Mi smo do 1. januara ove godine imali 25 miliona evra za, izvinjavam se, 25 kamiona, odnosno za pranje ulica, zbog asfaltne pršine koja je takođe deo aerozagađenja. Od 1. januara imamo 50 kamiona. Ove godine ćemo kupiti još 16 kamiona. Povećat ćemo pranje ulica za oko 30% fond za pranje ulica i svake godine će biti povećan za oko 10%. Ali ono što je najvažnija mera, što mislim da je zaista veoma važno, povećat ćemo monitoring i obaveštavanje građana. To znači da ćemo kupiti novih 25 mernih stanica koje će biti posvuda po gradu, a u okviru projekta Pametan grad, Smart City, postavit ćemo 200 na 245 lokacija na banderama male merače za meranje zagađenja. To znači će građani preko aplikacije u svakom trenutku znati u kom delu grada je kakvo zagađenje, što će naravno omogućiti da se oni bolje ponašaju i da brže reagujemo.
insistirat ćemo na tome da stanice sa nacionalnom frekvencijom prenose zvanične podatke, da građani prilikom kada čuju kako će vreme biti, takođe čuju prognozu zagađenja. Znači, radit ćemo zaista mnogo na tome da građani budu više uključeni i da budu obavešteni o tome šta se dešava. To su samo neke od 43 mera i ponosan sam zbog toga, jer zaista Beograd je prvi grad u ovom regionu koji je izašao sa svojim merama za smanjenje zagađenja, a nema samo Beograd problem, imaju svi gradovi u regionu. Imaju gradovi u svetu i to ozbiljni veliki gradovi, to takođe stoji. Moram da postavim jedno pitanje za kraj. Borba protiv zagađenja zavisi i od novca. Tako je. Ima li grad para za to? Pa kao što vidite, za ove mere imamo para. Ali moram da vam kažem da drugi gradovi, u veliki grad u Evropi, ulažu već nekoliko godina mnogo novca u smanjenje zagađenja. Recimo, Madrid je od 2016. godine odvojio 390 miliona evra za kupovinu 695 autobusa na gas. Oni planiraju ove i sledeće godine kupe novih 525 autobusa i da Madrid postane prvi grad u Evropi bez dizel autobusa. Pariz ima plan da do 2025. godine kupi 4700 autobusa, što na gas, što hibridnih, što elektroautobusa i da takođe postane grad bez dizel vozila. Da ne pričamo o tome da Talin ove godine kupuje 100 autobusa, Breša 176, Bolonja oko 300. Na tome, ono što mi u Beogradu radimo je ono što rade i drugi evropski gradovi. Beograđani zaslužuju da imaju čist vazduh. Beograđani zaslužuju da žive u gradu koji ima iste uslove kao i drugi evropski gradovi. Ja sam siguran da ćemo ovim merama to obezbediti. Kažem, danas sam uspio da predstavim neke od ovih mera. Najvažnija mera je metro, jer kad budemo izgradili metro, a trajaće, počet ćemo da ga gradimo, 7 do 8 godina izgradnja, 30% saobraćaja će se sa ulica spustiti ispod zemlje. Kada budemo završili novih 186 km BG voza, još 20% saobraćaja će biti sa ulica sklonjeno na pruge i to će omogućiti da u Beogradu, da Beograđani žive onako kako zaslužuju, normalno kao i svi drugi građani Evrope.